sigurno da nam je najbitnija sada ova utakmica protiv Moldavije, da smo fokusirani na to, analizirat ćemo ih dobro i da se pripremimo najbolje što je moguće za utakmicu i nadamo se 3 boda i onda ćemo razmišljati o Austriji. Pa mislim da smo dobili dosta na samopouzdanju, ispunjavamo sve zahteve selektora, mislim da sve ide u najboljem redu. Prethodnu utakmicu mislim da smo zaslužili pobedu, eto nije se desilo, ali eto nadamo se da će sledeću utakmicu i rezultat i igra da prati. Pa očekujemo, ali prvo mislim da treba da pobedimo Moldaviju, pa ćemo onda da razmišljamo o tome, ali sigurno da očekujem, zato što mislim da se sad i promenilo malo i da je bolja atmosfera oko reprezentacije, tako da mislim da će biti više publike i da će biti lepše vreme, zato što prošli put je bilo malo i teže vreme, pa nije bilo toliko ljudi. Pa jeste, nezgodni su, nešto sam čitao da su skoro svaku utakmicu nešto, da li su igrali nerešeno ili su samo jedan gol razlike izgubili, jedino ova poslednja utakmica sa Velsom, tako da biće sigurno teška utakmica, danas nema lakih protivnika, ali mi ćemo se potrudimo da olakšamo utakmicu što je više moguće. Pa jeste, eto, imali smo u prošlosti problema sa outsiderima, tako reći, tako da eto, mislim da se sad to neće desiti, da ćemo maksimalno ozbiljno shvatimo utakmicu i da ćemo da se vratimo sa 3 boda.